Imate lecu. Dobar dan. Dobar dan. Imamo u komu da snižemo ovaj tisak, pa ako želite možete da vidite koji je njih. Šta je ovo, ne radi lift? Samo mi pogledajte. Gospodjo, ne radi lift. Hvala ste, gospodjo, lift vam je hvala za sat. A meni treba za... Tijete, ovo moje zabiru mlijeko. Evo sad ću ja tamo kolekciju da vam donesem. A tu imam još nešto. Evo kolekcija će vam pomoći. Šta je ovo, njemačka firma, ovo nije nigdje ovako bilo. Oproste, evo sad ću kolekciju. Izvinjava, ovo mi je stvarno ne mogalo bolje, to u njemačku ne nosaju. Gospodji, treba pomoć u njemačku. Šta je ovo, kako ste ovo ne mogli? Sveća. Ne treba za mlijeko. Treba plaću ga, od vas. Gospodjo, da sam imao mlijeko treba mlijeko. Dosta vam je, sad ću da vam spisak napišem. Joj, pa sad ja imamo mi više asortimana, ali jako mi je teško to kad napišete. Nije problem, ja razum kojeg ćemo vas mi iznijeti. Bože, sad ću. Iznijeti ću mi gore u pješu, pa da vidim. Bolje ću mi vas dobiti. Ovo ću njemački vodič prijaviti vas. Izvijem, da nemoj se stvarno pravi. Ja, ovo što nije nikakva broj. Evo sad ću vam nekde nisam došli. Ponijeti, ostati kolica kolegić, a ja ću vas ponijeti. Nije problem. Ništa vi ne brinite. Ja ću se ponijeti gore, ništa ne brinite. Ja imam broje, neće plakat, ja. Evo da nije mi vama lako ovdje raditi. Ma šta za gospođu? Sve mi slošte sam pokrme kupac na prvom pjesku. Da mi sam pokrme se da mi je lakše. Opet, ponijet ćete mi? Naravno, naravno, naravno. Samo bi se pokrme. Kako sam došla u poslu, samo štresa.